A da jednogodišnje bebe mogu biti talentovane i nadarene potvrđuje škola muzike Melodijum, koja radi upravo sa mališanima ovog uzrasta. Mi razgovaramo sa Aleksandrom Grbić-Hrustić, direktorkom muzičke škole Melodijum. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Kako zapravo to izgleda? Dakle, kako je sve osmišljeno? Kako radite sa bebama? Njima verovatno ne drži dugo pažnju, ništa posebno. Naravno, ja moram samo da kažem da taj rad sa bebama jeste ono po čemu smo poznati i jedinstveni u Srbiji, zaista još uvek, koliko je meni poznato, ali svakako radimo i sa starijom decom od 3, od 5, od 7 godina, oni su već jako ozbiljni izvođači. I dalje sa školarcima, pa čak nekada imamo i odrasle osobe od recimo 50-60 godina i za svaki uzrast je potreban poseban program, posebna priprema da bi to sve izgledalo tako lako, lepršavo, zabavno, a u stvari tu je zaista mukotrban rad, prvenstveno znanja, ono akademsko svih nas, nastavnika, svi smo naravno školovani muzički pedagozi, pedagoško znanje, a što se tiče mene i eto menadžmentsko znanje i obrazovanje, da bi se to sve uklopilo u celinu i da bi tako izgledalo divno, ležerno, ali u stvari onako sve vrlo isplanirano, vrlo precizno, upravo da ne bi bilo te praznine koja bi bebama ili deci ili roditeljima mogla da odvuče pažnju u nekom drugom pravcu u kojem ne želimo. Da, evo, dakle, govorimo o radu sa bebama. Oni nisu baš aktivni slušači i učenici. Kako to izvodite? Kako je osmišljeno? Da, ja bih se možda malo drugačije izrazila, ja bih rekla da jesu aktivni slušaoci, samo naravno treba znati šta se može očekivati od njih. Drugačija je to vrsta aktivnosti kod njih. Zaista oni mogu da vrlo pažljivo posmatraju, slušaju i zatim odreaguju. I to samo sedanje, recimo, to je karakteristično kada dođe, evo sad nastavnik svira gitaru i peva i jako često se dešava, ja obožavam te momente, da dođe ovako mališ ili devojčica od godine da i ovako stoji ispred mene i gleda me ili u gitaru ili u mene ili u moje usta kako se pokreće. To je njima sve toliko čarobno. To su trenuci koje bih ja zaista volela onako da zamrznem. Znači, samo je drugačija vrsta pažnje kod njih. A kako procenjujete dečiju muzikalnost? Kako procenjujete da li neka beba ima talenta ili nema? Pa mi polazimo od toga da su sva deca muzikalna, odnosno sve su to potencijali. Ne može se govoriti o talentu, pravom talentu i pravoj muzikalnosti u tom uzrastu, nego samo u potencijalu, koji, ukoliko se ne iskoristi ništa od toga, ukoliko se ne modeluje, ne modifikuje, ukoliko se ne radi na tome, pa eto, ostaće tako potencijal. Svi smo mi muzikalni. Čak i oni ljudi koji misle da samo drže ravan ton i koje nije lepo slušati, ne, oni imaju muzički potencijal, ali niko nije radio na tome, a što su ljudi stariji, sve više su te inhibicije prisutne i sve više smo zatvoreni, dok su deca slobodna, otvorena i to treba prigrliti i onako prosto iznedriti tu potencijalnu muzikalnost iz njih. A kada deca mogu da se upišu? Pa eto, već od godinu dana. Doduše nama dolaze nekada i bebice od 7-8 meseci, pa mi probamo, vidimo da li to njima odgovara. Jer jeste to lepo i veselo i uglavnom, eto, 90% beba koja dođe i ostanu kod nas, ali neke još nisu spremne ili roditelji nisu spremni. Jednostavno, nekad treba sačekati malo. A bitna je i uloga roditelja u ovom? To je najbitnije, ja bih rekla, u tom uzrastu. Jer roditelj je ta tanana veza sa svetom, naročito majka. Ukoliko majka ne peva, ne ljulja dete, onda je teško da će se tu roditi odnosno pospešiti muzikalnost, ali na našim časovima mi zaista tražimo. Naši učenici su kako bebe, tako i roditelji. Mi stvarno i njih obrazujemo i tražimo da su oni aktivni, da sviraju, pevaju, slušaju muziku, izražavaju se kroz ples ili na drugi način. Ja sam pomenula majku, ali moram da kažem
da su naši očevi, naše tate, oni su fantastični. Oni su toliko veseli, oni onako doprinose, daju poseban šarm tom času. I svaka grupa ima drugačiju dinamiku. Neke su onako tiše, nežnije, neke su bučne grupe. Tako da je sve to stvar međusobne saradnje i druženja i to je ono najvažnije u muzici, jer muzika zato postoji, to onako društvena aktivnost i treba je deliti. A radite u grupama. Koliko dece imate u jednoj grupi? Pa evo recimo konkretno sada sa malom decom i roditeljima, tu je 10 maksimum i zato onako striktno vodimo računa o tome ko se pojavio, ko nije, ko je bolestan, šta se dešava, stalno smo u vezi sa roditeljima. Malo starije to može ih biti i malo više, 12, 13, tu negde do 14 smo ocenili da je najkvalitetniji rad. Evo da kažemo onima zainteresovanim, kako mogu da se prijave, kako da prijave dete za muzičku školu? Nama sutra počinje upis od 10 do 2 poslepodne i svakog radnog dana od 16 do 20 časova u Miletićevoj ulici, broj 51, na prvom spratu, znači dežuramo mi, profesorice, i dočekat ćemo svakog ko nam dođe, objasniti sve što je potrebno, upoznati se, jer to je jako važno, taj prvi kontakt, da dete prvo dođe, malo da se upozna, malo da osmotri šta se dešava, vidi te instrumente, isproba ih i tek onda da sa tim prvim kontaktom tako sveže i radosno dođe na čas i onda onako da započnemo pravu saradnju i obrazovanje. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Ovim putem pozivamo Novosađane. Kao što ste rekli, muzika je u svakom od nas. Hvala i vama puno.